Stefan Stevanović, još jedan od članova Profi Kampa Čip koji se naporno priprema za boksarski spektakl 10. marta. Stefane, svima imponuje činjenica da će se meč održati u Pioniru i očekuje se preko 5000 ljudi. Pa ja očekujem preko 5000 ljudi zato što će revija biti odlična, mečevi će biti odlični. Milan napad omladinsku IBF titulu, Nikola brani interkontinentalnu polusrednju i ja sam povredu sanirao, vraćam se u ring, 6 runde, ime protivnika ne znam. Treniram, čekam taj meč. Za razliku od njih dvojice, ti jedini ne boksuješ za titulu, već za što bolji rejting, ali to ne umanjuje motive pred ovu borbu. Ne umanjuje, meni su titulu uzeli bez borbe, 3 puta sam je branio, sada čekam priliku da Nikola napadne svetskog šampiona, a ja ću da u polusrednje napadnem interkontinentalnu titulu koju on drži sad. Kako komentarišeš kondicione treninge koje drži trener Čolić? Odlični su treninzi, naporni su i spremit ćemo se odlično s njim. Ne znaš ime rivala, koliko je teško biti u poziciji kada možda i sa nestrpljenjem očekuješ da saznaš ko će biti protivnik u ringu? Ne razmišljam uopšte o imenu rivala, još to je meč za rating. Neće protivnik biti kao kad je za titulu, spremam se samo da se vratim u ring, odboksujem tih 6 rundi, da se vrati osjećaj, da se vrati sve posle ove duge pauze. Trenutno razmišljam o treningu i o meču samom, ne o protivniku. Da li si se možda na početku priprema pojavio sa viškom kilograma posle ovih praznika? Jesam i to sa dosta viška kilograma, skidam kilažu, treniram, muke su sad, ali to će proći i bit će sve kako treba. Hvala i sreće. Hvala i vam.